Ah, sranje! Užas jedan! Opet ćete morati da idete u vojsku. Kuku vama, ne jebaste ga ko žuti. U vojsku ćete da idete, zaniste li si mirovnjaci? Da li treba ići u vojsku? Ma joga, tu vojska je gubljenje vremena. Je li tako, gospodo? Svi vi koji ste bili u vojsci, izgubili ste samo vremena i ne treba da dajete svoju decu u vojsku, i osim toga ako ste već vi išli u vojsku, do duše ne na ratište, sigurno nećete dozvoliti da vaše deca idu na tako nešto strašno kao što je služenje vojnog roka 75 dana. Neki su služili 365, neki su služili 730, neki su služili 15 meseci, ali evo, pošto smo danas tako nežni, volimo svoju dečicu, 75 dana, 2,5 meseca, dovoljno. I doista, šta će više, oni su pametni. Sve će naučiti od. I vodu u napadu, i vodu u odbrani, i atomski s leva, i atomski s desna. I kako se sklapa i rasklapa puška, i kako se nišani, i kako se štiti od ovoga ili onoga, kako se navlači gas maska. Biće pošteđeni strašne stvari ustajanja u 5 ili u 6, to je tu, ne verujem, možda ove od 75 dana budu budili u 8 sati, na primjer, ili pola 9, 10 bi bilo najbolje, jer je pa da negde od 3 mogu da imaju slobodno, pri čemu da im bude 2 obroka i užina, između. I ja moram da priznam da ja nisam želeo da idem isto u vojsku. I ne govori niko pametan ovde, naročito, nego samo iskusan. Odete u vojsku i zaključite da ste prethodno pogrešno živjeli. Lično sam imao, pa da kažem, pre nesreću nego sreću, da dok sam bio u armiji, u kući su mi živjele dve žene. I vraćam se iz armije, a one od kuće napravile brlog. Ja bio jedno dva puta i rekao im, ali one ništa onako nisu primjećivale, a kad sam se sasvim vratio, bio je 1. septembar, sećam se toga dobro, kao i svi koji se, što se sećaju kad su izašli iz armije. Dolazim kući i shvatam da mi mačka spava na čeviluku, da hoće da grize, da su po patosu lokne prašine, da potpruljkaju u kuhinji haos, koji čak i ako nisam neka pizzajzla posebna, ne bih podneo ni mrtav. I zanimljivo, oba dve su se odselile za jedno mesec dana, pošto nisu mogli da podnesu moj teror, da moraju da čiste, recimo, da ne ostave čašu tamo gde su popile to što su popile iz čaše, pa da neko drugi mora da nosi tu čašu, ili da se ne upotrebi sav escajg i tanjiri i ostale stvari, pre nego što rešiš da opereš sudove. Te, vojska napravi od čoveka, ako ga nisu mama i tata dovoljno vaspitali u tom pogledu, ipak nekog odgovornijeg. Vrlo je dobro što će biti vojske i vrlo je dobro što će morati mameni i tatini sinovi, koji su već brže bolje krenuli da traže veze, da ih oslobode od vojske, bar neki od njih neće u tome uspeti, i morat će da se naviknu nešto, a to će biti korisno za njih. I koliko bude korisno za njih, bit će korisno i za nas, jer će nas taj način od 75 dana braniti, ne znam samo kako. Ranije je najmanje kraća vojna obuka bila 2,5 meseca, posle čega ste bili stajaća vojska. A oni čim budu došli do stadijuma pod najkraćom, dakle, vojnom obukom, oni će da idu iz vojske, neće biti stajaća vojska. Izgleda smo negde dobrano zakasnili. Izgleda da ne ovi što ćute sada, nego ono što su ćutali kada je Ponoš bio šef generalštaba i topio tenkove zajedno sa Tadijom, koji je prethodno bio ministar vojni, čovjek koji nije, recimo čovjek koji nije bio u vojsci, bio ministar vojni. Drug Boris Tadić je bio. Verovatno je ponosan što nad Beogradom i nad celom Srbijom besni ciklon Boris u ovom trenutku. E, taj Boris Tadić je možda besni ili se raduje zbog tog ciklona, ali taj Boris Tadić nije uzeo pušku u ruke. Možda ima prigovor savesti. Ne znam, samo kao švaler ili kao peder, mislim. Jer sve što je ljudsko nekima nije strano, čak i ono što je neljudsko. I utoliko pre.
Dakle, neki mamini sinovi će otići u vojsku, neka deca će otići u vojsku da se odmore, a i dalje a neka beogradska deca će shvatiti da nisu ni malo posebna, jer će biti slabija, jer neće umeti tako dobro da gađaju, kao recimo dete sa sela, koje ima šumu i tako dalje. I mnoge stvari će im ostati nepoznate. Oni znaju dobro plaže, znaju dobro marke patika, znaju dobro koja, gde se radi neka gudra i tako dalje, ali nekako slabije s ovim. Oni znaju da se biju po beogradskim ulicama, ali da dođe ovde na Kosovo, da ovde na Kosovo, odakle vam snimamo ovu emisiju, ali da dođe ovde na naše Kosovo, ne pa da im na kraj pameti, pa ne, čak ni jeftinija vutra ne može da ih, i uopšte sve droge koje su ovde jeftinije ne mogu da ih privole da dođu. To je frka, brate. Zamisli, brate, rat. Ba se sećam jednog takvog što nije išao u vojsku, a možda je išao, ko zna. Ali u vreme kad nije išao u vojsku, u svakom slučaju, baš je pevao neku pesmu koja je išla otprilike kao dosada ovog grada, gde da odem i potrošim ovo malo para, baš sada kada imam para, ali nemam s kim da ih potrošim, kaže Cane, 88. godine, recimo, ili 7. Dakle, je imao grupu Radnička kontrola, to je vjerojatno bilo ranije, izvinjavam se, nekoliko godina ranije. E, onda dođe 91. dođe 92. te čujete Cane, te kaže, mir, mir, brate, mir. Čekaj, Cane, ako je dosadno, to znači da je mir. Nema ničeg uzbudljivog. Izgleda da te ne uzbuđuje ni ono suprotno dosade, jer rat je recimo nešto što nije dosadno. Kad učestvuješ u ratu, uopšte ti nije dosadno, što više prevazilaziš sopstvene mogućnosti. Dakle, dobro je i da kažemo, mnogi iz Canetove generacije su išli u vojsku i drugi, možda i on, kažem, nisam siguran, ali evo vidimo da imamo mnogo generacija koje nisu išle u vojsku. I osim onih koje su roditelji lepo vaspitali da nauče da budu odgovorni, da iza sebe ostave čisto, da trpe eventualno mali nered, ali da džumbus nikako nije dobar, ne samo zato što odražava stanje duše, nego zato što u džumbusu naravno ne možete da nađete ništa. Doduše, nekima poput mene, i kad sve sredim, tek onda ne mogu da nađem ništa, tako da ta neka mala doza nereda odgovara, ali taj mali nered, taj mali nered, čak i njega uklanjaju u vojsci od čoveka. Naravno, uvek ostane pa nešto, ali postaneš odgovoran za to. Moraš da odneseš sa ove čuke na onu čuku pismo, recimo. Mada ko danas uopšte koristi pismo, ali bilo šta možeš da odneseš. E, te se gibaš, brate, ne možeš da sedneš u kola i da odeš. Moraš da pređeš, jel te, pošalju vas trojicu, jel, i tamo vas čekaju, i čekaju da jave da ste stigli i da jave odgovor koji ćete posle toga da vratite. Ili stajati na Novobeogradskoj ili Vojvođanskoj zimi, onako, na straži noću između 1 i 3. Onda shvatite šta je to panonska zima. Da, to je sve nešto što nikako jedan beogradski hedonist ne može sebi da dozvoli To bi bilo, a zamislite kao roditelja, da to bi bilo kao da ne voli svoje dete ako ga šalje u armiju. Ne, nažalost, deca koja danas imaju 20-ak godine, njihove mame i tate su verovatno učestvovali u 5. oktobru i rođeni su negde 70-ih ili 80-ih godina, verovatno. I umeđu vremenu su uspeli da kretenizuju svoju decu, pored ostalog, pored toga što su bili kreteni inače. Međutim, šta ćemo, tako je, kako je, klinci su međutim bolji. I kao što su
kao što se beogradski frajeri bi se loše proveruju u Kosovskoj Mitrovici na ulici, siguran sam da bi se lošije proveli da i kad budu otišli u vojsku. I to ne govorim o ovom frajerima, nego govorim o ovima napucanima koji vole se biju, potežu utoke i ostalo. Bodu noževima. Ti bi imali što šta da nauče u armiji. Ali, naročito bi trebalo voditi računa, to za bivše članove rodbine, bivši članova Saveza komunista, pazite, nije to mnogo. Neko bi pomislio da je ceo narod bio u Savezu komunista. Ne, komunista je bilo 10% ovih iz Saveza komunista. Mislim, kakvi crni komunisti, ali, Bože moj, kako ih zovemo, jel? Šta god oni bili. Titoisti, kako ih ja najčešće zovem, imaju već uveliko odraslu decu, koja su već matora, jel? A ta deca takođe imaju decu, pa čak i njihova deca imaju decu koju ne bi nikako poslali u vojsku. I uradit će sve da oni ne idu u vojsku, ili ako idu u vojsku, onda da budu ćate, ili da budu tu nekakav ordonans, jer čim kobajagi završi neku kobajagi obuku koju ih budu štitili, onda će kobajagi da budu vojnici, ne znam, samo kad će da stignu sve to da budu. Tako da, moje mišljenje je da je ovaj rok od 75 dana smešan po broju dana, to se zaista, za to vreme se zaista ne može postati vojnik, niti se može naučiti ono što je potrebno od ratnih veština. Nema sumnje da minimum 6 meseci vojni rok treba da traje, da bi bar 3 meseca bilo stajaće vojske i da bi naravno za 3 meseca bili obučeni neki obični vojnici. Budimo realni, i pešadija je nekada imala obuku 6 meseci, celu obuku i samo obuku, tek posle bi postajali stajaća vojska. Pre toga su još duže služili, kad je vojska bila 2 godine, onda je obuka bila 1 godinu dana najmanje. Bilo kako bilo, nama ta stajaća vojska treba, i koga ćemo slati ako ne budemo slali mlade? Mi matori ovako ništa, naročito ne bismo mogli da uradimo na tom ratištu. Zato mladi, spremte se, spremte da ginete malo. A ako vam se baš ne gine, gledajte da budete koristiti na neki drugi način u ovoj zemlji. Mada ne znam, doista, imali veće časti nego život zrati za svoju zemlju, ali o tome govore uglavnom preživjeli, tako da nismo sigurni, jedan takav iskaz. Danas su ljudi cinični i prave od svega neku kao već pročitanu priču, jer nema novih priča. Sad se jedan pokazuje da za današnje mlade i za ovo unjkavo građansko društvo beogradsko, gledaj, va vojska, armija, jebote, što radi ovaj Vučić, kakav je to terorista, mislim. A zamislite tek devojke. I ovako nas cela odvratna opozicija ganja preko žena, jebi ga, tako što žene uglavnom podstiče da one budu protiv nečega, da žene zaista treba da preuzmu svoju ulogu u društvu koja je veća od ove koja im se ne samo sada daje, nego što je koja im se ikada davala, budimo realni. Ali zamislite ako je ta žena Marinika Tepić, na primjer, ili ona što je organizovala festival Mir Dita, to bi bile vojničice prve klase, ukoliko bi možda trebale da streljaju Srbe, na primjer, ne bi to bilo ovako ržavo. Možda to, jel, ili ona, kako se zove, ona Ida Ćorović, majko ti Božju. Ne, stvarno, mislim, onako, živjeti u onolikoj mržnji, pa to je katastrofa, jebate, mislim. Oni su najgore od onog titoizma koji smo, to su ona žvanjkala najgore. U najboljem slučaju, kad bi čovjek mogao da se šali u vezi sa njima, da se seti one dvojice sa balkona iz Muppet Show programa, jebate.
ovaj, koja su uvek nešto dobacivala, jel, kao nešto ne valja. Mislim, stvarno, ovaj, uvek nešto ne valja, mnogo toga još ne valja, mnogo toga ne valja i mnogo toga neće valjati ni za 100 godina, verovatno. Ako nas bude bilo, to jest ako ova gospoda koja neće da idu u rat, ovaj, ne budu htela da brane zemlju, a ova druga gospoda koja takođe neće da idu u rat, upotrebe svoje cenjene ovaj, nuklearne bojave, glave i ovaj, tako dalje. Svi valjda koji slušaju ovo što ja snimam, znaju koliko Boris voli Ruse. Ali i Rusi imaju ovaj, svoje Beograđane. Neki od tih Beograđana se nazivaju kozaci, ovo baš mi jedan prijatelj reče kako u mom ljubljenom Krasnodaru ima oko 45.000 kozaka, ali samo 2.000 ratuje. Čak i ako je jedan poznati bataljon krasnodarski se vrlo proslavio u toku ovog rata i odigrao veliku i hrabru ulogu, ovaj, izgleda da od ovih 45.000 kozaka se nećemo ovaj, mnogo, se neće Rusija mnogo naratovati. Izgleda ovaj, obični ljudi, oni kao onaj naš Milutin sa čuvene slike ovaj, iz Prvog svjetskog rata, ovaj, izgleda su to najbolji borci. Kao što su naši najbolji borci, nema sumnje, od Kruševca na jug, i to s te strane. A šta čovjek da kaže na to? Ovi borci koji dolaze, ovi koji su se rodili u 21. veku, oni će biti pravi borci. I krajem 90-ih ovi koji su se rodili takođe. Zato što oni nisu dočekali da žive taj unjkavi beogradski smrdljivi život, jebe ga, od kuće do škole, od škole do kuće, uvek se ponešto pišuće, ovaj, mislim, i slične gluposti, ovaj, kako se zove, koje nemaju veze sa realnošću u svetu u kome živimo, ovaj, nego, da vidite kako deca u Kosovskoj Mitrovici idu u školu u ovom trenutku. Nema tu više solo odlaska u školu, se skupimo pa da idemo. Dok beogradska deca ne bi da idu čak ni do dva i po meseca, da oni tamo odčuče negde. Bilo bi zanimljivo kada bi gospođe žene koje su ovaj, toliko za opoziciju u stvari odgovorile tome tako što bi otišle u vojsku masovno. To bi bio neobičan rezultat. Ovaj. I ovako Slovenima pa utoliko i Srbima pripisuju mito Amazonkama. Bar bih volao da vidim ove naše Amazonke, da li su samo Amazonke u štiklama i u ovaj, nešto već, nečemu već, u svakom slučaju nešto drugo je, ali pošto su inače danas jače od muškaraca, ovaj, što ne bi išli u vojsku, što sad, i ovako ne rađaju. Šta? Te i naravno te koje ne rađaju pričaju o gotovo svetoj ulozi majke. A majke nisu uvek dobre, kao što nisu ni tajke uvek dobre, nego su neke majke dobre i neke tajke su dobre, a neke boga mi nisu, jel? A naravno to nisu dobre majke one koje nisu nikad ni rodile. I to ne zato što nisu mogle, zato je samo žal može da bude, nego zato što nikada nisu htjela. Imao sam jednu drugaricu ovaj, koja nije htjela da doji dete. Kaže, upropastit će joj sisa. Generalska ćerka, šta da vam kažem? Ovaj, ali mislim da bi i u ovim godinama, iako nije sasvim mlada, mogla da posluži, ovaj, recimo, barem u kontrašpionaži. Jer ovaj život je proveden u špionaži, postaje dosadan kad je samo špionaža. Kontrašpionaža. To da nas žene mrze, znamo, ali bit ćemo bolji ako mi muškarci budemo išli u vojsku. Ako znamo ko je ko, šta je šta, i ako budemo mogli nekome da kažemo, e bre, ne možeš ti to tako da radiš. Nađi neko ko nije išao u vojsku, pa njega cuca i šete levo desno. Dobra je bila ona pesma grupe Familija, ona Boli me kita. Da, budem ko marioneta i da budem ko štafeta, da me tamo neko cima, da me vamo neko štama, boli me kita, da stvarno. Mislim, ajmo ljudi u vojsku, jebiga, da vas ne bi bolila kita.